Ja sam skroz motivisan za ovaj video. Tako da, šta ćemo danas da radimo? Na Janinom kanalu smo, inače da Jana... Prosto ne znam šta da pričam. Nemoj ni da pričaš, ja ću propustiti. Pozdrav svima, Muđe i Jana ovdje, otvaramo nov kanal. Ljudi moji, lajkujte ovaj video ako želite nov kanal. Da počnemo od nule. Danas radimo mukbang. Mogu ja da pričam, bre? Ne znam, mnogo sam motivisan da snimam. Danas ćemo da naručimo neku jako ukusnu hranu i... Šta sam sad uradila? Jako ukusnu hranu, jo, će da imamo papir. Mukbang. Pa neću, izbjegavam tu reč zato što ne znam kako se izgovara. Danas ćemo da... Ne budem se smeja. Ko ti se smijavala, što lažeš? Danas ćemo da snimamo mukbang, inače ne znam da li se tako kaže, ali nije ni bitno. Uglavnom jedemo hranu, tračarimo i... Hajde naruči. Mali disclaimer za ovaj video. Ja sam na dijeti. Da je treba već 3 minuta. Pa dobro, ti ćeš da isrećeš, ovo je smiješno sve. Kako si se uveren da smo smešni, ali nismo uopšte. Pa iskreno, ono za tebe ne znam. Tost sa cheeseburgerom. Sam juče cheeseburger, onda ne bi da ponavljam. Oni ne znaju šta si ti juče jela. Ne zbog njih, nego zbog mene, ne mogu 2 puta isto. A dobro, da, ali evo, na primjer, imaš ove neke slatke stvari koje su skroz retardirane. Na primjer ovo, ko jede pita cheesecake galo? What the f***? Voda 140, neka bit ću žedna. Uzet ću sneg i stopit ću. Neka, ne pija mi se toliko. Pavlaka sos, ja. Voda se boli. Ja neću da ti dam moj. Ja sam rekla, Pavlaka sos ne delim. Za 3 godine kad budemo u nekoj drami ti i ja. I ja neću budem u drami nikad. Ja mogu da iskoristim ovo što si mu udarila kao fizičko nasilje nešto. Realno. Naručio si samo burger jedan, zato što stimaš pod kamerom pa ti glupo za jedeš više, inače da ne snimamo naručio bi 16 burgera. To je bilo u mojim crnim danima. I da naručimo ovo da dobijemo igračkicu, hoćeš? Može? Joj, lav, koju ćemo igračku, hoćemo hamstera, vidi ga! Kakav je? Može? Hvala punaća. Stigla je jedna. Ne znam da će nam stigne druga, ne? Ljudi, stigla nam je hrana, kako ste mogli da vidite, baš će brzo stiglo, zadivno čudo je kako pola veka. Ja sam na dijeti. Naručio sam nešto što nikad u životu nisam ja. I ovo ima više kupusa nego livada. Ja ne znam da li sam ja jedina koja ne zna ovo da otvori lijepo. Da, tako se je, Kako je manje nego na slici, kako uvek... Nije veće, iskreno sam očekio da će biti. Ja sam sada ovoliko fazon. Joj, hamster! Ko moj Stuart kad sam bio mali. Ne vidite. Kako sam se smorio sad? Kad sam bio mali imao sam hrčko Stuarta. Evo poklonjem ti, nek se zove Stuart. Stvarno? Nek se zove Stuart, kao njegov hrčak koji je pobegao od kuće kad je bio mali. Mi mama i tata rekli da pobegu umru. To ti je provalio ali prošle ja sam godine. tako bio srećan. Ja sam tražio ovaj, kako se zove, hamster wheel da kupimo za njega. A moji su rekli da on nikad neće u tome da trči, pokom su svi rekli davno da smo ga kupili, oni to ne rade, oni ne trče u tome. I jednu noć ja se budim u 3 ujutru i samo čujem njega, ovako, bukom ovo. Tako ga čupim. Ja ne znam kako njima nije dosadno da trči u tome. Ja ne znam, oni komotno mogu da napraviti cijelu kuću sa strujom, samo da sam povezao to. Ja krenula da jedem. Nisi ni pokazala šta si jede. Mogu gladno. Kako si smor, brat. Ništa ljudi, Pa ovo je znači... isto kao cheeseburger. Ja imam osjećaj koliko ovdje kupusa ima. Zvaljena, ovo je certifikat o usvajanju ljubimca. Dobiješ i piše ti ime, hrčak se zove. Kako se zove? Ovo treba slatko. Krastavčić. Hrčak Krasavčić. Pa tako se zove, nisam ga ja nazvala. Ne, zove se Norman. Norman! Norman se zove. Ja mislim da piše narkoman, gledam da su normalni. Vidjeti. Ja imam osjećaj koliko kupusa ima u ove, da moram svaki put kad hoću da jedem da radim IJOOOOP! Zato što ovdje ima toliko kupusa da pomisli čak sam konj. Inače, konj jede kupus od kad? Ja rade to. Gle, ovo ti je sa žilama, u kome to možeš posadiš u baču i da ti izrasti kupus. Prekini da gledaš taj kupus, ja da ne krenim da jedeš. Ja
Jebro. Ušao kupus? Inače, Cijelo drvo. ako ne znate šta se radi u ovom mukbangu, naručite hranu. Gledajte kako mi jedemo. Vi gledate kako mi jedemo i onda vi ogladnite i onda vi jedete posle. Da, bukvalno u tom. Ja uvijek kad gledam ovo gladnim i mojim dedom. Prijetno. Hvala izvolite. Ja ne volim krastavce, ja uvijek naručim bez krastavca, ali sam se zbunila ovaj put jer smo snimali. Jedno pitanje. Kako ide dijete, reci nam? Pa kao što vidiš, ali vide. Dobro, sad si prekršio jednom nedeljno. Inače, kako ti ide? Ovo mi je kao cheat meal. Pa da. Jel se trudiš? Idem, svaki dan imam trening, sat vremena, kako se zove, traka i tegovi, i skoro svaki dan idem na košarku. Ja isto, mislim vežbam, ne idem na košarku. I spremamo se za leto. Pa ne baš, ja ću tek za sljedeće leto da budem lepo. Možda budemo išli ovog leta na jednu novu lepu destinaciju. Već sam najavio svima ovu streamu. Pa dobro, ja neću kažem mojima. Kako na najbolja destinacija na koju smo ikada bili, na koju bismo vjerojatno ikada išli. Ne. Ne? Ne. Pa nije baš. Šta ti je bolje od toga? Kyoto, Japan. Lado, znaš šta bi ja volao da radim? Ovo sad bez zezanja ti pričam. Ja bi volao da ti ja odem u Kyoto. Dobro. I idemo da položimo za samuraja. Gledao sam pre neki dan. Bez zezanja. Ozbiljno ti gledam. Ja sam pre neki dan gledao video. Otišao lik, snimao klip, vlog, otišao u Kyoto i polaže za samuraja. Ali da, iskreno, ti znaš da ja ne ubijem bubu kad je vidim u stanu, već izbacam sat vremena. Da li je liči na nekog ko može da bude samuraj? Ne, ideš da polažeš. Čak prvo za auto da polažeš. Kad polažeš za auto, to ne znači da ćeš odmah da voziš i formulu. Da tako, nego ti još da polažeš za samuraja i samo kupiš katanu. Do cvekla. Kako bre? Cvekla. Nije cvekla nego cvekla. Cvekla. Ne umu zadaš, brate, da kažeš cvekla. Cvekla. Čip. Cvekla. Kažete cvekla kao Stefan ili kao ja? Sad čekam da drugo. Mi kažemo cvekla. Mi cvekla. Inače, ljudi, ja mnogo brže jedem, sad se trudim da jedem sporo. Ja mnogo sporije jedem. Znate vi kako ja sporo jedem? On pojede ceo i veliki dok ja jedem još sat vremena ne mali. Da, bukvalno. Ja ne znam zašto. Nemoj bre, ja to vidiš, sad si mi pokvarila ceo apetit. Ne želiš da? Hoću. Ja jedem samo pokmet. Ja isto mnogo dobro. Zato što ovaj italijanski burger je pun. Ljudi, ako sad ovo uspem, lajkujte video, a ako ne uspem, opet to lajkujte. I supite mi se na kanal. Što moj? Ti mogu gledam da gledaš u luče. Baš me bilo, razbio bi svi samo do latimo. Gdje jesi? Nisam da... Brate mi... Koliko kupus je... Gdje mi to? Ako ovo dobro prođe, ako vam se svidi, snimi kod mene. Da, možemo kod tebe sa zdravom hranom. Ili sa domaćom hranom. Da, koju sami spremimo, prije toga u prethodnom preduzima. Mogu još jedan novi list. Samo uz imam za cijelo drvo. Ja mnogo volim kupus. Znači ljudi, znate kako je vrućina, brate? Nevjerovatno. Juče je padala kiša, oluja, poplave u Kraljevu, pošto sam ja iz Kraljeva. Danas sunce, mi smo trapali. A znaš da ti je propala konverzacija kad pričaš o vremenskoj prognozi? To je ono posljednje što ostaviš kad nemaš šta Ja mogu napraviti konverzaciju kad hoćeš. Je li ovo luk? Jes, nije. Jeste? Ja mislim da je to onaj. Na žado. Šta? Riža. Svi normalno. Ja što pa. O hamburger ne ide riža. Podsjeti me samo da ti dam pare za karticu. Zašto mi daš pare? Za karticu što si mi kupio. Kupi ti meni nešto zašto da mi daš pare. Pa da ću ti pare pa ti kupiš da ćeš. Ne mogu. Ne znam da sam parao. Izgubio sam ove godine ceo novčanik, sa ličnom kartom, sve. I to sam provalio posle 6 sati. A u novčaniku, kartica ona što može da se troše pare sa nje samo što povučeš ovako. Ne pitaju ti ni da li si Stefan Vuksanović, mislim ne pitaju vas da ste tako. Da, ali niko čuti nije ništa iskoristio. Tako smo bili kod mene, nisam imao nema Stefana Vuksanovića. I to sam izgubio ispred ušća. Mogu da uđe i da kupi njavu žalj. Ovo što misliš od Rani, Tati, James i Jeffrey? Ako mene pitaš, imam neko mišljenje. Što bi sam pitala? Ali ako pitaš Svetlanu Muždela, ona ne daje mišljenje. Pa iskreno, James ih ugasio. Ja Jeffrey volim pa volim kod youtubera, ali
U toj drami James bila pobednik. Ja, zaboravio sam da možda nešto za jelo, ću se pojem. Imaš u mom frižideru jedino. Ne mogu ni ovaj pomfrit, muka mi je. Muka ti je? No, ne, ja sam se... Ja, on je završio velik, ja biti još koliko meni ostalo. To, znači ja kapiram da kada brzo jedeš kao ne stigne sve da ti se vari i to. Ja jedem bukvalno, sad sam pojeo mnogo sporo, ovo je za mene bilo sporo. Ozbiljno. Ja inače jedem mnogo brže. Da. Kako se zove, ali ti mi nisi jasno. Na primjer ti cijeli pomfrit pojedeš odjednom. Ti dok jedeš doručak, Doručak? već ti se stavlja ručak na sto. Ko pijan. Inače, gledamo Walking Dead. Oooo. Kako dobro? Ako niste gledali The Walking Dead, serija je stvarno dobra. Znači, izubljena moje duše. Ja ću da pričam, ja ću jediti. Lako je dirati mlađe od sebe. Koliko ste Ajde se gledali? kači sa 9-8. Pola godine sam mlađa, ti si u septembru i u februaru. Inače, ovaj video bi bio mnogo bolji da Jana ima mikrofon. Da čujete kako asmer. Kad jede. Ja nemam žice za to. E sad, zato hoću svi hashtag, znači svi u komentarima, to sam kažem u chatu kod je live stream. Hashtag Jano kupi mikrofon. Verujte mi, bit će vam bolje, vama kao gledalcima, a i meni kao njenom dečku, ne znam iz kog razloga, jednostavno volim kad ima tehnologiju oko sebe. Ja nekako kad gledam video, meni nije bitan kvalitet zvuka toliko. Naravno ne želim da crčim, pa radio da slušam, ali nekako mislim da je ovo skroz dovoljno. Ne, ovo je skroz okej. Tako sam i naterao da kupi ovaj objektiv. Neću, nemoj da mi ga pokazuješ. Tako sam i naterao da kupi ovaj objektiv. Nemoj da mi ga pokazuješ. Ti nisi pa svoj pomfrit jedeš moj. Ja nisam ni provalio da sam počeo da jedem ponovo. E, tako se goji! E, vidiš? Prevalili smo. Ja uopšte nisam provalio da sam počeo da jedem ponovo. Uopšte nisi izvalio. Ocena od 1 do 10. Ocena 1 na 10, 5. Što, samo zbog salate? Mnogo salate. Mnogo dobro kutija. Meso nije baš neko. Delo mi je bio razgradivo. Meso nije baš neko. Nešto nismo kao u svakom burgeru. Nekako nije to. Mnogo se raspada, ja ne volim kada nabiju sve i svašta u burger. Znaš ono, naprimjer, to je skroz okej kad je tako spljosnat i samo jedeš i to je to. A ovdje, znači ima neki luka što ja vidim, ja sam ovaj luka u samom suđer bobu vidio. Ja, u tebi krabija, ne? Znaš onaj plavi, Da, ljubičasti, pa ide ka bijelo. Ja sam to jela. Ovo je sad ovo. Trebalo da ti da urediš tam rukom i da bude srce, kao i slučajno ispane srce. Da, trenutno pričamo o serijama. Walking Dead super, ko je bi još preporučio? Gossip Girl. Dobro, to svi znaju. Ko zna? Hashtag nismo znali o Gossip Girl, svi u... Koliko hashtagova ljudi neće popamtiti šta to da pišu. Ništa, najbitnije ovaj za mikrofon. Hashtag Jano kupi mikrofon. Nemojte serije Gossip Girl, pa svi znaju za Gossip Girl. Nego neka serija nepoznata, na primjer Černobil. Riverdale, svi znaju za Riverdale. Černobil, najpoznatija serija trenutno na svijetu, ti kažeš neka za koju niko ne zna. Pišite nam dole preznate za Riverdale ili za Černobil, naravno za Riverdale. Iskreno za Černobil, brate. Svi znaju za Riverdale. Pa evo, pitam sad Saneta, jesi čuo za Černobil? Jesam. Jesi čuo za Riverdale? Nisam, kažem. Kaži. Hoćeš da poznaje sad da pitam? Ja gledam moje poruke, mojih fan stranica. Mani me tvojih fan stranica, imam ja fan stranice, ne možeš se svađam, da ti imam više fan stranica. Slušaj, moje fan stranice, najbolje na svijetu. Sve me pitao gledaš Riverdale. Znači da svi znaju za Riverdale. Niko me ne pitao ja gledaš Černobil. Dobro da se, A ćemo da dobijemo od eksperta. Ekspert. Ti ja smo eksperti za serije, da se nalažem. Sane, slušaj ovako, snimamo video Jana i ja. Šta kažeš? Snimamo video Jana i ja. Dobro. I treba mi tvoj ekspertni poznanstvo. Dobro. Za nešto. Pazi ovako. Da li si čuo za seriju Černobil? Da. I gledao si, jel tako? Tako je. A da li si čuo za seriju Riverdale? Ne. Kako? Tačno kako sam
sam rekao. Kaže, samo zato što ti je drug. Hvala ti Sane, veliki pozdrav za tebe, podrška od mene. Ja sam sad naš deo, mislim ja ovdje ne trebam svoje mišljenje, ali u ovom slučaju veliki pozdrav će čuvo posao. Važi, hvala, dođenje Čeđenjem! Sam mi nešto lagao sad. Nije lagao. Čujemo se u boji glasa što laže. U boju glas. Znaš da ne moraš da završiš? Dobre mi je bulje. Znaš da ne moraš da završiš? Moram. Ne moraš. Mag me... Ljudi, pazite ovo. Ja kad sam saznao za... Ljudi. Ajde radimo voice impressions da povežemo koga imitiraš. Ajde. Dede moći North. Nam to je Jon Snow. Nije. Tak ne znaš je to prosto. Ajde ti. Halo. Aleksandar Vučić. Ali rekli si voice impressions. Ova ne priča. Kako ne priča? Ne, ova ne. Neka buba mi je bre ovdje. Nemaš boj ništa. Je to trepavica možda? Trepavica. Aha, evo ti gore. Ova nije to ovo. Nije buba? Nije buba. A. Ajde. Voice impression. 3-4 sada. Znaš koliko sam imitirala ovako? Kola. Moju Lizu. Ozbiljno? Da, ne tamo. A nije, ona ovako drži. Znaš kako mi kuca srce kako sam se uplašila? Da ne umreš? Da. Ja bi umrla, tu sam ja, bio sam u Kyoto, radio sam... Nisam disala 5 sekundi. Za prvu pomoć. Bilo mi tu sve. Pa evo neću ne dišem 5 sekundi. Eto, pa drugo je to. I nisam se uplašio. Šalim se. Eto zašto ne treba da pričate kada jedete. Ajde, voice impression. Lale, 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 hey, can't you see? Šokirana. I'm a jumping, Dobro, dobro. whenever, whenever. Ajde, cijelu pet. Shamona, baby. A znam još Isti nešto. Michael Jackson, ja sam. A znam još nešto. Ajde. Sa drugog Opet glasa. jedeš, ali? Kako zaboravim. We are Venom. E, to ću. Znam, neću dobijem copyright ako stavim original We Are Venom zvuk. A, hoćeš. Neću. Original, hoćete We Are Venom voice isto kon. I isto. Jesu, 100%. Gledaj, iskreno više ovo nije Mark Bang, ovo je sad ti jedeš, ja gledam tebe. Pa što si je pojela tako brzo? Pa, Aaaa! nisam znao da ti to mogu. Riverdale, Lodge Industries, Pickens Park, P. Jones. Scorpions from Gargoyle. Griffin! Gargoyle. Hey, The Drive-In. The Drive-In. Mi se stalno igramo da tako pričamo neizmjenjeno reči iz Riverdale. Da, zapamtimo neka imena i to. Maple syrup. Maple syrup, jeste! To bukvalno niko ne može da se seti. Te ultimativni Riverdale rečenica. Maple syrup by the Blossoms. Meni je mozak eksplodirao, ljudi. Kako si se šokirao? Molim Vidi te. suza mi je pašla od smeha, bolje da ne znam što sam rekla. Vidi suza mi je pašla. Kako si... Jo, vidi suza mi je pašla. Vidim, ali pokažeš mi jednu suzu već pola sata. Dve. Izmini uveđeno ti oko. Ispustilo dve, a ja vidio jednu. Ju. Ja hvala da vam kažem šta sam sada lupila, ali baš je glupo da kažem tako Ne, baš je glupo da kaže javno, a Nije mi ništa ćemo... ono ružno, ali jednostavno nije baš za ono. Ništa, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip i mi se vidimo uskoro u nekom drugom. Ćao! Jedva ga završila, čao. Maple syrup.